Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Zbog nekih razloga morao sam da promenim svet. One mi se uklonio, ne znam zašto. Napravio sam dosta stvari i sada ću da vam pokažem na brzaka. I da napomenem prije nego što počnem da od uskoro ću da verovatno, znači nemojte se da mi držite za reč, da počnem da snimam facecam. Pa da počnemo. Ovo je moja farma kokošaka. Ova kokoška je pobjegla, ma nema veze. Kao što vidite, ima jaja koliko hoćete. Vidi, ove dvije kokoške su izašle. Ovo je kuća koju sam baš skoro napravio. Da vam pokažem njeno uređenje. A vidite, ovdje je moj krevet. Ovdje je kao neka fotelja. Peć. Ovo treba da bude saksija, ali neka. Ovdje je kovčeg gdje stoji hrana. Radni sto, zanatski sto. Kako voli. Može da bude TV, a ovo može da bude slika. I to je to. Dobro, i onda ću da vam pokažem. Napravio sam rudnik, ali prvo, to je ovdje rudnik, a ovo je njiva. Vidite, ajde nešto i treba da biš ulazala. Ajde, malo kasnije ćemo da sadimo. Sad nam ne treba. Ok. Ovo bilo sam stavio kao ukras. Stavite da vidimo. Evo. Ovamo je... Ovdje možda nećete da vidite baš najbolje. Ovdje sam ja u početku igru, vidite što ovdje ima. Sad ću da stavim tu neke stvari. Ovo mi na primjer ništa. Imam kamenje koliko hoćete, samo da je baš puno kopao. Ovo će da bude skoro puno. Ruda zlata. To ćemo sada pretvorimo. Ovdje je krevet, ovamo je pećina, neko tamo nećemo da imamo. Ajde ispečemo. Nemam ugalj, čoveč. Nemam ugalj. Ajde, nema veze. Neću, nema potrebe sad. Sad ćemo... Za ovu epizodu sam predvideo da malo... Kako se zove... Da, ajde malo da pecamo. Vidio sam da mnogi gameri to rade, pa vidim zašto ne bi ja to radio. Taman da vam pokažem kako se pravi. Lionit, odlično. Mislim da se ovako više pravi. Odlično. Štab za pecanje. Ajde ćemo stavimo kod vrata, jedno vrata se ovdje pravi. Sada nađemo negdje da se orijentišemo da ima vode. Vidim da ovdje ima neka riba. Nema tu ribe. To je bre bajec. Znači ja da vidim da je ovo. Vidit ću. Ko zna da je sad voda? Ajde idemo pa da je. Kad je nađemo. Dobro. Dobro, ajde. Samo treba da pamtimo put kome ćemo da se vraćamo, jer nam stvarno treba sad da se ne izgubimo. Nije ovamo.
Ovdje. Valjda. Jao, nije ovo. Trebao sam negdje blizu reke da pravim. Ako ste još malo udaljen će da se izgubi. Ajde idem do kraja, šta ima veze. Neću, samo idem pravo. Ali znam da ćete se izgubiti, malo na veze. Znači, pola epizode nam je otišla na traženje vode. Nema ovamo vode, ne. Nema ni ovdje ribe. Nema šanse džabe se tražimo da se vrati. Ovamo se više misli. Gdje sad majko rođena? Sam beše ovamo, jesi ovamo. Ajmo ga tamo. Ništa ljudi, znači nećemo idemo da pecamo, pošto je voda verovatno jako daleko. Jedino da vidimo s one strane tamo, ali uzeo. Verite. Pa vidi ovdje reka, gledaj ovo! Odlično. A ovdje smo imali. Nema ovdje ništa. Onda ima negdje sa druge strane. Možda ima tamo negdje, a? Što da pacam meduzu. O, lignu. Što pacam lignu, pazi se. Kako vreme će da se paciš? Ste vidjeli? Hajde bre, povuci se. Bliži se noć, ljudi. A ja ništa nisam pecao. I da pacam dok mi ne stane štap. Ovo je malo jezerce, ne verujem da ima nešto. Ali idem ja nazad. Da me ne uhvati noć i ovdje da mu uvate oni creeperi, zombi, skeletoni i tako ti momci. Kako izlazite preko koške jedan? Koliko je snijem? 10 minuta. Kiša. Sad ne mogu ništa po kiši. Nije kiša.
Dobro, idemo malo dalje, sad možda nađemo nešto, ali čisto suho. Kako je se popnemo? Ovdje ima neko pećinče, to ćemo da istražimo nekad, kasnije. Ode nam u ovoj epizodi na penjenje. A ovamo je snežni deo. Vjerovatno. Da. Nema ovamo reke. Staje da vidimo nešto. Ima ovamo nešto, tu nije ništa. Nema ovdje blizu nijedna reka. Da ste bre i bizla jedna. Dobro, ništa, ajde da se vratimo. Trebamo nešto drugo. Mada ova nam epizoda ode u propast, ali šta ima posao? Idemo da napravimo hleb. Da stavimo u zimnicu. Mada ova epizoda je baš bila predviđena za pecanje, ali šta ćeš? Šta sam više htjela? A da. Treba pšenica. Što pretvorimo naše pšenice u hleb. Sad ćemo 2 pšenice. 3. Imam tačno za 3 hleba. Za 4 hleba. Gdje mi je sad hleb? Ja hoću da se ubijem malo. Ajde spačem metal, samo da uzmem negdje ugalj. Ovdje nema ovamo ugalj, da ga nisam vidio. Nema ugalj, bre, nigdje. Kako bre nemam ugalj da je moguće ovo? Stavim da ovdje ima nešto. Ajde još malo da pokušamo da pecamo, pa ako ništa, ništa, ako ništa, ništa. Imam 16 jaja, ajde to odložim. Ajde uzmemo sva jaja. Sandvin gdje je ulaz. Ja, majko, gdje? Nisam mu napravio ulaz koji sam napravio. Dobro, pokupit ću to bez vas. Nema veze. Ovdje pa ja imam.
najviše 16 jaja može da bude. To nisam znao, vidite. Imam krangova koliko mi duša hoće. Ajde neću. Ajde posadam. Malo ovom. Još jaje. Jaje mi stižu, brate, ko... Sad bi rekao nešto, ali nema veze. Neću da psuju. Da napravim posle ovoga hleb i da završim epizodu. Dobro. Koliko sam pšenice uzeli? 5. Imamo za jedan hleb. Znači, toliko me namučio ovaj Minecraft da ga ponovo... Bio mi se izbrisao pa sam ponovo morao da ga instaliram, bilo je cirkus. I hleb mi dosta brzo stiže. Ljudi, to bi bilo to. Do sljedeće epizode razmislit ću šta ćemo da radimo. I to je to. Ćao!